Dalila Dragović izabran je da bude ovonedeljni vođa zadruge. Navodno Limen je odlučio da postavi za lidera ove sedmice, a u fan grupama realitija se već uveliko priča kako je Dragovićka rekla izbačenom da postavi nju. Sada je isplivao i snimak na kome se čuje kako Filip Car i Dalila sugerišu produkciji da im treba hotel ove nedelje. Treba nam taj hotel više nego išta, rekao je Filip i pogledao u kameru.